Stefanović i Sanja Grujić otišli su kod hotela Zadruga kako bi raspravili svoj sukob. Šta hoćeš da pričamo, rekao je Marko. Hoću da ti kažem da mi je žao mi je što iz ovakvih stvari ispada da sam ti najgora devojka, a nisam. Plakala je Sanja. Jel ti shvataš da ti tako predstavljaš? Nisi kriva u odnosu sa Zoricom, rekao je Marko. Rekao si mi da smo završili i da ne mogu da ti češkam ruku. Ustala sam da prokomentarišem njenu prozivku, rekla je Sanja. Slagala si me tu, rekao je Marko. Ti manipulišeš sa mnom, znao si šta će ona reći, pa si zato to uradio, plakala je Sanja. Boli me šta će Zorica da kaže. Ako nekoga zanima ko će šta da kaže, onda si to ti. Ti si budaletina jedna, zaurlao je Marko ponovo. Probudio si u meni najgore, nasilnica koja te udara, a najbolja sam u vezi, rekla je Sanja. Ja, nisam ja to probudio u tebi, to si ti. Preko čega sam ja prešao, rekao je Stefanović. Preko svih uvreda i ostalo, rekla je Sanja. Preko svih laži, urlao je Marko. To je ono što je od spolja, a kažeš da te ne zanima, rekla je Sanja. Beži tamo, manipulatoru smrdljivi, okrećeš sve u svoju korist, rekao je Marko. I sad kako ti nije žao što toliko plačem, plakala je Sanja. Kako tebi nije žao da me napadneš kad nešto kažem? Normalno da mi je žao što plačeš. Ti kažeš da ti je žao, pa me opet uvrediš, rekao je Marko. Ja ne pričam o tvojim privatnim stvarima, jer ja spominjem nešto, rekla je Sanja. Nema šta da spomenaš, u tome je problem. Nemoj da pričaš da sam ti zamerio ovo što se priča, da ne bih rekao za šta si me slagala, rekao je Marko. Već si rekao, a ja sam budala što sam bila iskrena prema tebi, rekla je Sanja. Marš tamo, ti nisi prisadna čoveče, prihvataš sve što ti se kaže k srcu, urlao je Marko. Kada znaš da je tako, što me onda vređaš, kukala je Sanja. Zato što i ti mene vređaš, svaku uvredu koju mi kažeš, jel treba da ti kažem. Hvala Sanja ili opet sebe opravdavaš, rekao je Marko.